Evo, nalazimo se između dva sela, Poljska Ržana i Trnjana, na reci Nišavi. Ovde imamo jedno veliko gradilište i trenutno se radi zamena cevovoda preko reke Nišave. Ovo je najveći profil T600 koji vodi od izvorišta u Krupcu do Berilovca. Praktično pola grada zavisi od ovog cevovoda kada je u pitanju snabdevanje voda. Mi smo proteklih godina imali tu dosta problema zbog eksploatacije šljunka, na kraju krajeva i zbog same prirode. Pretila je opasnost da ovaj cevovod bude uništen i da bukvalno imamo jako veliki problema kada je vodosnabdevanje u pitanju, kada je Pirot u pitanju. Ovo je projekat iz programa KFE. Vrednost čitavog ovog posla je negde oko 350.000 evra. Znači, rade se dva prelaza preko reke Nišave. Upotrebljavamo najbolje materijale koje trenutno postoje. Znači, prvi put u vodovodu Pirotskom radimo sa duktilnim cevima. Kažu da je njihova trajnost 100 godina. Ja se nadam da će tako i biti. Znači, želja nam je da imamo jednu sigurnost kada je vodosnabdevanje u pitanju i kaže 350.000 evra je vrednost čitavog ovog posla. Od toga je 30% donacija, znači negde preko 100.000 evra. Obaveza vodovode je 250.000 evra. Kao što vidite, mnogo para se ulaže da bi Pirot, kao što i svih ovih godina, ima uredno vodosnabdevanje i da se tako nastavi dalje. Naravno, postoje dve šahte, pošto je prelaz preko reke u pitanju, kao što sam rekao, duktil je u pitanju i cev će biti ukopana negde 2 metra ispod nivoa reke i sve to će biti u betonu. Znači, stvarno smo preuzeli sve mere da to bude sigurno i nadam se da ćemo više desetina godina imati eksploataciju ove cevovode. Posao smo po nekom planu mogli da počnemo i mnogo ranije, ali smo čekali da bude nizak nivo reke Nišave. Očekujemo, znači ovaj prelaz ovde će biti za nedelju dana završen, ali imamo još jedan takav prelaz, pa najdalje za mesec dana, nadam se uz dobre vremenske prilike da sve ovo završimo. I možda eto još informacija da svaki od ovih prelaza je po 70 metara, znači ukupno 140 metara je prelaz. Nije to velika dužina, ali ovde je profil FI600 i svaki element koji se ovde ugrađuje izuzetno skupo. Izvođač radova je telekomunikacija Place. Na tenderu međunarodnom koji je sproveden dobili su posao. Investitor, naravno, KFE sa svojom donacijom i javno preuzeće vodovodne mreže.